Veliki šef prekida dramu hitnim pismom saopšteno da se momentalno reaguje i kaže ko je od njih taj. Produkcija je pripremila pravu poslasticu za elitare, a u pismu su im data detaljna uputstva. U Belu kuću stiglo je novo pismo velikog šefa, koje je pročitao ovonedeljni vođa Milana Šarac Mimas. Produkcija je odlučila da razonodi elitare time što im je pripremila novi zadatak. Veliki šef je otkrio takmičarima da danas biraju osobu koja najviše pravi dramu bez razloga. Ovaj zadatak je očigledno vrlo dobro osmišljen kako bi se elitari isporečkali, ali iznijeli svoje mišljenje na ovu pomalo škakljivu temu. Da li će biti svađa, smeha, suza, vike, dreke ili ničega od navedenog, ostaje nam da ispratimo.